Мне нешто чудно, кад се сетим тако, значи кад сам била мала. Баш ме уплаши. Се имам неки осјećaj ко да се никад није ни догодило. И то што се као сећа. Да су све неке глупости. Шта хоћеш од мене? Шта што хоћеш? Pa što si došla? Ja sam je pitao.